Komentarisali ili? A da, daj, rekla mislite sam, da Maca nema komentar kada rekla sam ja da u pitanju. Znam da Jelena stvarno njoj ništa nije ni poklonila niti dala od srca. Znam isto tako da se dugo bavi marketingom, da reklamira sve te stvari. Tako da nije sigurno palo na pamet da ostavi nekom, neće pogotovo da njoj, da je bruka njeno zanimanje, njen posao koja ona gradi već godinama na podu, toliko. A ona nosi već stvari od pola kuća, ovdje mene njena majka proziva kako ja tražim, naravno, meni moja armer šalje uvek, ja ni od kog ništa ne kradem, niti poklonim i ko mi poklonim, to je, ja ni od kog ništa ne uvek. Tražiš da ti pošalju. Tražim da mi pošalju, da. Jel mi pošalju? Ima mi svoje, imam što mi pošalju. Što ste ljubomodni toliko? Evo, vidi koja zloba. Maco, slobodan te veće. Da, da. Meni je moja armer, ja sam uvek zahvalna, meni moja armer platila i moju pesmu i spot. Ja se toga ne stidim, ja sam ponosna na to. Da znate, na sve. I Versace mi je poslala i sve, samo možete da stanete. Stvari koje bataš.